Rezultat referenduma na severu Kosova koji će biti održan 14. i 15. ovog meseca neće imati nikakav uticaj, jer ga međunarodna zajednica, uključujući Evropsku uniju i Ujedinjene nacije, ne priznaje. Izjavio u intervju za srpski i albanski servis Glas Amerike šef Međunarodne civilne kancelarije Peter Fejt. On je izrazio nadu da će se u ovoj godini završiti proces nadgledane nezavisnosti Kosova. Izveštava Budimir Ničić. Fejt kaže da referendum na severu neće uticati na bilo kakve događaje na Kosovu. On smatra da referendum o tome da li Srbi sa Kosova prihvataju kosovske institucije, a koji su lokalne samouprave u ovom delu Kosova raspisale za 14. i 15. februar, ne treba pridavati veliku važnost, već se treba usredsrediti na razvojne procese koji su u toku. Nisam uopšte siguran da je to toliko bitno. Mogu da pogađam kakav će ishod referenduma biti, ali taj ishod jednostavno neće biti priznat. To neće priznati vlasti ovde, neće priznati organizacija koju ja imam čast da predstavljam, neće priznati Evropska unija, neće priznati Ujedinjene nacije. Ako to niko ne priznaje, teško da će imati nekakvog materijalnog uticaja. Šef Međunarodne civilne kancelarije Peter Fejt veruje da će vlasti na Kosovu ispuniti očekivanja Međunarodne upravljačke grupe i da će se u ovoj godini završiti proces nadgledane nezavisnosti. Ne želimo da vidimo vraćanje na staro i vraćanje unazad na međuetničke tenzije. Želimo da vidimo da vlasništvo Srpske pravoslavne crkve bude zaštićeno, da procesi privatizacije, zakoni o imovini budu u punoj meri bezbedni i očuvani, odrađeni. Želimo da vidimo čitav proces pomirenja koji ide unapred. Upravljačka grupa je smatrala da bi ovo moglo biti veoma delotvorno odrađeno od strane drugih. Zato smo uvereni i sigurni da možemo da okončamo svoj mandat u roku koji smo dobili. Govoreći o institucijama Republike Srbije na severu Kosova, Fejt je kazao da je Međunarodna upravljačka grupa na poslednjem sastanku 24. januara u Beču i Beogradu uputila, kako je kazao, minimalne zahteve koje treba da ispuni kad je ovaj deo Kosova u pitanju. Beograd mora da povuče policiju, bezbednosne snage, obaveštene službe koje su prisutne na severu, zato što njihovo prisustvo i njihove aktivnosti na severu krše rezoluciju 1244. Druga stvar je u oblastima zdravstva i obrazovanja, strukture kroz koje Beograd može da pomaže srpskom stanovništvu na severu. Oni mogu da nastave sa svojim radom, ali na transparentan način. I to je zahtev Evropske unije. Mora da postoji odgovornost u procesu prenosa finansijskih sredstava i u procesu tih transakcija. U zajedničkom intervjuu za srpski i albanski servis Glasa Amerike, šef Međunarodne civilne kancelarije u Prištini, Peter Fejt, nije mogao da objasni zašto je ove godine budžet Evropske unije za Kosovo 3,5 puta manji u odnosu na prošlu godinu. Za Glas Amerike iz Prištine, Budimir Ničić.